bili smo sve vreme u kontaktu sa njim, znali smo da je teško povređen, tako da je akcija bila od velike hitnosti. Dali smo sve od sebe da što pre stignemo do mesta povrede. Nakon što smo ga pronašli, sanirali smo povrede koje je imao. Imao je otvoreni prelom podlaktice, sekotine po ruci i ono što smo naknadno saznali jeste da su mu i rebra bila slomljena. Nakon pružene prve pomoći transportovali smo ga niz sipar i niz jako eksponiran teren do mesta gde su nam u pomoć pritekli vatrogasci gde nas je čekala hitna pomoć, odakle su ga transportovali do bolnice u Pirotu. Na svu sreću, po nas i po povređenog, vreme tamo je bilo baš savršeno što se tiče temperature i vlažnosti, tako da nije nas to ometalo u izvođenju same akcije.